idemo daleko, da spasimo sve, dajemo sada sve, pobedit ćemo. Samo mi smo taj sjaj koji obasjava tvoj svet. Nek svo zlo nestane, kod Miohor. Mi smo sada tu, Kod Miohor. u dobru i u zlu. Kod Miohor. Mi uz tebe smo, Kod Miohor. jači zajedno. Sabotaža. Ode, kako ti ide? Štit! Samo što nisam završio s Norbertom. Nemoj mi reći da još daješ ta glupa imena. Imaš li pojma kakav je ovo napad, Jeremy? Ne, ali uz malo sreće bit ćemo brži nego što je Ksena predvideo. Tako je, kad se od ubaci, Ksena se izbacuje. Ej! To nije fair! Šta se dešava? Nemam pojma, ali ne mogu da mrznem! Stiže! Super sprint! Wow! Jeremy, imamo problem. Vidim, ali nemam pojma o čemu se radi. Norberte, nećeš ti... O ne! Ali... A Elida, pokušat ću da ih odvučem od tebe. Ja! I kraba je s greškom. Kreni! Odlično, Elita. To je bilo baš čudno. Kao da je sve imalo neku grešku. Ne znam šta se dogodilo. Naravno, to je mogao da bude i Ksenin napad. Šta, to je tvoje objašnjenje? Ej, znaš, bolje je da se preusmeriš na ono što je bitno. Pretpostavljam da je to tvoja bitka s tvojim drugarom, Norbertom. Moram da uradim neke rutinske provere da bih bio siguran da je to bio Ksenin napad. Idite na klopu bez mene, stići ću vas. Jel mogu da uzmem tvoju porciju? Fenomenalno! Večeras je pita s mesom. Aha, a takođe imamo i proveru muških spavaonica. Zato nemoj da ostaneš dugo, Jeremy. Biće potrebno par minuta, ne više. Neki, vi večeras ostaješ ovde. Poslednje što mi treba je da te Jim nađe. Mog malog olinjalog psa. A sad, hoću da vas podsjetim da sobe moraju da budu besprekorne. Održavanje soba u najboljem redu je kako se kaže, matografija? Da, ne, kako bilo? To je bitna stvar za kvalitetno spavanje. A onaj ko dobro spava, živi kvalitetno. Zbog toga čovek i nije stvoren da živi u deponiji. Nego gde je Belpoa? U kupatilu, Jime. Šta? Sve ovo vreme? Ne prije mu pita od mesa. Čemu se ovde radi? Ovo postaje luđe. Ali, ne mogu da verujem. Ovo je sabotaža. Neko je bio ovde. O ne! Sabotaža. Da, Michael Riley, posednuo ga je Ksena.
O tome se radi i u jučerašnjem napadu. A one greške koje su vas sprečavale da se borite, izazvao je pad u kapacitetu superkompjutera. Kakav haos, jel možeš to da popraviš? Da, ali moram da budem brz, ili ćemo biti u ozbiljnoj nevolji, ljudi. Mi, otkud to? Pa jednostavno, interno kolo je veoma oštećeno. Upravo sada kvantni bajtovi propadaju jedan za drugim. Pad u računarskoj brzini postaće sve ozbiljniji dok ne... Stani, daj skraćenu verziju, koliko vremena imamo? 3 sata. Jesi li potpuno siguran da će sve biti uništeno? Sasvim siguran. Već je izgubio dosta na brzini. Čak sam pokušao da startujem povratak u prošlost da vidim, nema šanse. Moram da pokupim nešto iz svoje sobe. A što se tiče vaših časova, morat ćete da smislite neke izgovore. Izvinite, ali ja sada moram da idem. Šarda nas vodi da vidimo neku izložbu. Javljajte šta ima, okej? Važi. Belpoa! Belpoa! Ne. Inspekcija. Jesi li imao vremena da središ sobu? Misliš Dobro, od čak je prošle završeno. nedelje? Ma kakvi. Svuda sam te tražio, sinoć. Samo tvoju sobu nisam pregledao. Ajde na noge, lagane! Znači, ti ne voliš pitu s mesom. Čemu on to priča? Nema veze. A? Kako za ime sveta ti ovo zoveš? Pa, to zovem soba. Ha! Odličan đak kao što si ti, treba da te je sramota. Ne izlaziš iz ove sobe dok ne bude 100% cakum pakum, jasno? A ovo ovde, šta je to? Kompjuterski časopisi. Naš Einstein je baš treberko. A šta vi radite ovde? Pa, mislili smo da malo pomognemo. Ima to sam da završi bez ičije pomoći. Idite na časove odmah. Nema šanse da će se Jim skinuti Jeremiju sa kičme sve dok ne završi. Da, za 3 sata bit će adio superkompjuteru. Možda ja mogu to da popravim. Zapravo kladim se da je to i Jeremy mislio kad mi je dao ovu kutiju. Odlično, Elita. Makar mogu da probam da smanjim štetu. Nije da baš imamo izbora. Idite na časove i recite im da mi je pozlilo od pite sa mesom. Obavestit ću vas ako nešto nađem. Dobro. Otišla sam. Srećno, princezo. Hvala. Profesore, autobus kasni. Kada će doći? Nema autobusa, idemo peške. Sve za umetnost, deco. Ispravi to. Ima da lebdiš. Zar ne vidiš da ti je F4 fantom za petama? Jime! Da. Šta ti treba? Čuli smo da jedan od učenika nije prošao inspekciju sobe. Da li možete da nam kažete ko je to? Naravno da ne. Kad se tiče naših učenika, odbijam da otkrivam imena. Naročito kad pričamo o Jeremiju Belpoa. O ne, Ksena je u napadu. Jime, gde si? Gotov sam. Jel sad mogu da idem? O ne! Aktivirani toranj. A Elita? Da, važi, stižemo. Aktivirani toranj, idemo tamo, javit ću Yumi. Dišite duboko. Nema ničeg lepšeg od udisanja svežeg vazduha pre gledanja lepe umetnosti. Šta? Koji deo muzeja ćeš prvo da pogledaš, a? Impresioniste ili pop art deo? Nijedan. Idem u prodavnicu poklona. Ima da nađem nešto tamo za Yumi. Šta bi volela Yumi? Pa po običaju je da je čekala da pobegne. Hajmo na posao. Misliš da je Elita popravila stvar do sada, a? Saznaćemo vrlo uskoro. Hej, šta je bilo? Hej! Da nemaš kremu za sunčanje? Dobro, a sad na časove i požuri.
Hvala, Jime, vidimo se. Belpoa, vraćaj se ovamo s mesta! Da, Jeremy, uradila sam sve što sam mogla umeđu vremenu, ali ne znam da li će potrajati. Ostali? Ne, još ništa. Dobro, požuri. Ode, pokušaj da mi oslobodiš ruku. Šta, šališ se? Prvo bih voleo da oslobodim svoju. Evo ih. Odličan tajming. Ej, drži se. Pazi, Einsteine, koordinacija ti nije jača strana. Vrlo dobro. Ulriče, trči. Idi kod elite i pokušajte da deaktivirate toranj. Požuri. Gde su ostali? Jeremy i Od su, da tako kažem, zauzeti. Morat ćemo bez njih. Ni Yumi još nije stigla. Ne. Ulriče! I ovde je isto. Ovo glupovo korinje mi je preprečilo put. Ne! Ne čekajte mene! Yumi! Nemamo vremena za bacanje. Yumi je u nevolji. Dobro, počet ću program samovirtualizacije. Da li si uspela da popraviš superkompjuter? Pa, samo privremeno. Idemo. Idemo. Kako ćemo da se izvučemo iz ovoga? Baš kao što smo rekli. Ali ništa nismo pričali. Zato imamo problem. Čekaj, imam ideju. Super, gorim od želje da je čujem. Znam da nema vremena, ali kad ti dam signal, moraš da pokušaš i sve snage da se oslobodiš. Važi? Pokušam da se oslobodim, a? Mogu to da smislim i bez tebe. Moraš da mi veruješ, Ode. Jel možeš da smisliš nešto ubedljivije, makar ovaj put? Dobro. 2 tarantule, pa nije kraj sveta. Da probamo silom. Ima li drugog načina? Pameću. Ja to nemam. Super sprint! Da! O, ne! Pošto sam u crno-belom, možda bih mogao da se borim na modern način. Angar! Tuše! Ovog puta smo gotovi. O ne! Ne sad! Cool!
desilo? Ništa posebno. I čudovišta imaju greške. Eto, makar jednom da budemo kvit. Signal! Čekaj! Sad! Brzo, idemo odavde. U skener! Razumem! Koliko životnih poena misliš da ti je ostalo? Sigurno manje nego tebi. Tako je, zato budi pažljiva. Jeremy, tu si! Odlično! Da, Jod stiže da vam pomogne. Skenira Joda. Virtualizacija. Utrostruči se! Odlično, Elita. Dobro. Imaš li neku poruku pre nego što se devirtualizujemo? Laserska strela! To sam hteo da čujem. Drago mi je što te vidim ovde. Lučiku! Izgleda da nisu golicljivi. Evo vam nešto za kretanje. Uskači, princezice. U pomoć! Ima li koga? U pomoć! Izvinite, ali superkompjuter gubi sve više snage. Morat ćete peške. Jeremy, nisam imala vremena da završim popravke. Znam, Elita, ali uradila si dosta toga. U redu je, sad ću ja da završim. Uradi to što brže možeš. Sve je više i više bagova, a mi još ne znamo gde je Yumi. Uradit ću sve što mogu, a vi samo se pobrinite za taj glupavi toranj. Evo ga još jedan mega problem. Evo ga, to bi trebalo da je to. Ne, ovo baš nije cool. Au! Kako ide, Einsteine? Uništava nas! Ne možemo ni korak da napravimo. Samo što nisam. Dobro, još samo da restartujem celu priču. Bolje nagazi. O ne! Šta? Nemam dovoljno snage da restartujem superkompjuter. Kad bismo samo mogli da deaktiviramo toranj, upotrebio bih tu energiju da restartujem sistem. To je super, Jeremy, ali ovde ne možemo da deaktiviramo toranj dok ne restartuješ sistem. Ima jedan način da se to uradi. Reci, slušam. Uništi ledeni sektor. Dobra stara Elita. Čak i kad je najteže zadržava smisao za humor. A? Misliš, ne šališ se? Elita, to je suludo. Jeremy, to je jedini način da dobijemo malo energije i izbegnemo potpuno uništenje superkompjutera. Ako se to dogodi, Lyoko nestaje i mi s njim nemamo izbora. Usput, to će automatski deaktivirati toranj. Upravo je, kreni, Elita. Učini to, Elita.
Kad restartujem sistem, neću moći da vas rematerializujem. Morat ćete da se snađete sami. Jasno. Požurite! Dobro, slušajte. Elita, pobrini se za Oda. Ode, udri u mene. Na 3. Čekaj, Jedan. Svako na svakog na 3 ili brojimo do 3 pa onda gađamo? Uvijek mi ovo radiš, Ode. Ne, gađamo na 3, važi. 1. Čekaj, Elita, nemoj da promašiš. Ode. Okej, u redu. 1, 2, 3. Aktivirani toranj je nestao. Restartujem sistem. To! 3. Dobro, popravili smo ga samo privremeno. Ali makar će nam dozvoliti da se borimo sa Ksenom. Uspeli smo da spasimo superkompjuter. Svi si u pravu kad te zove gospođa Einstein. Ne zaboravi da nas je ova mala avantura koštala ledenog sektora. Da, kakva šteta. Morat ću da nađem način da vas virtualizujem direktno u sektor 5 od sad pa nadalje. U redu je, ne brini. Sve dok je planinski sektor na svom mestu ima nade. Da, ali još koliko dugo? Ej, nisam znao da imaš rešenje za napad borbenih bagova. Molim te pažljivo, nemoj nešto da mi prevrneš. Jim sutra dolazi u novu inspekciju. Izvini. A šta si rekao? Zaboravim.